Ženska košarkaška reprezentacija Srbije počela je takmičenje na kvalifikacionom turniru za odlazak na olimpijske igre u Tokiju i tu utakmicom protiv Sjedinjenih Američkih Država. O utiscima i očekivanjima pričat će sa našim Markom Maksimovićem. Marko, kakva je atmosfera u hotelu IN s obzirom da znamo i rezultat jučerašnje utakmice? Da li to nešto remeti? Sanjam svaki put kada se naše devojke okupe u Beogradu, atmosfera je toliko dobra da je ni poraz ne može pokvariti, ali ovoga jutra i ovoga dana imamo jedan poseban razlog da svi zajedno budemo nasmijani. Kasija Bojović danas slavi prvi rođendan, njena mama Miljana sine sa loptom u rukama danas slavite rođendan, je li tako? Pa da. Ništa, danas je prvi rođendan, nema nešto puno vremena za slavlje, zato što svi znamo razlog zbog koje smo ovde i zašto smo se okupili, ali definitivno će tu biti nekih kolača i druženja. Ništa, nadam se da joj javno poželim srećan rođendan, da bude zdrava i nasmejana uvek. Mi se naravno pridružujemo čestitkama. Majo, kako je bilo sinoć na terenu protiv najboljih igračica sveta? Juče smo imali priliku da igramo protiv reprezentacije koja je to na poslednjih 8 velikih takmičenja, ovde mislim na olimpijske igre, na kojima je učestvovala, vratili su se sa zlatnom medaljom. Tako da to samo potvrđuje njihovu dominaciju u svetu košarke. Mislim da smo odigrali dobru utakmicu. Naš cilj je bio da se spremimo za vikend i ono što sledi u naredna dva dana. Miljana, Amerika 16 godina nije izgubila. Šta vam govori činjenica da je i pored toliko, da kažem, ubedljive igre njihove, sinoć publika do poslednjih minuta bila uz vas, pretpostavljam da su to neke zasluge iz nekih prethodnih takmičenja, konkretno Evropskog prvenstva koje je prošle godine bilo u Beogradu? Pa da, ja nisam bila deo ove reprezentacije prethodnih godina, ali su one definitivno pravile ogromne uspehe i mislim da su zaslužile, sad trenutno i ja, ali svu podršku sa tribina koju možemo da dobijemo. I mislim, nije tajna da srpski sportisti obožavaju podršku i da igraju za narod i da je to ono što nam daje motiv da pobedimo, da igramo što bolje. Majo, kao što ste rekli, sledi ono najbitnije za vikend selekcije Nigerije, Mozambika. Šta možemo tu da očekujemo? Otkriti nam neki mali detalj, ono što je naravno ostalo za slučajnicu, to nećemo da diramo. Skoncentrisani smo na prvu utakmicu protiv reprezentacije Nigerije. To je najkvalitetnija afrička reprezentacija koja je na prvenstvu Afrike osvojila prvo mesto prošlog leta. Možemo da očekujemo da uđemo hrabro u utakmicu, da igramo požrtvovano. To su neke karakteristike koje to je neki naš zaštitni znak i takođe želimo da igramo strpljivo i pametno i potrudimo se da što je moguće bolje čitamo situacije na terenu. I naravno se nadamo da Hala Pionir bude još popunjenija i da ljudi dođu u što većem broju da nas podrže. Hvala za kraj. Samo ćemo kratko Miljanu da pitamo da li će Kasija biti sutra u publici? Sutra vjerojatno hoće. Protiv Amerike nije bila, jer je to bilo njeno vreme spavanja, ali sutra, pošto igramo u 5, doće da podržava reprezentaciju Srbije. Hvala vam mnogo na izvojenom vremenu. Znamo da imate dosta obaveza. Eto, čuli ste, videli sutra, dakle, i u nedelju od 17 časova direktni prenosi na RTS-u, prvo protiv Nigerije, a zatim protiv selekcije Mozambika. Svi koji su u mogućnosti, trebalo bi da dođu u halu Aleksandar Nikolić i uživo podrže naše devojke. Sanja? Hvala ti, Marko, i cela ekipa jutarnjeg programa. Kasi želi srećan divan dan. Vidimo da se ona nije iznervirala zbog poraza juče. Gleda napred, baš kao i naše košarkašice. Mi njima želimo mnogo sreće.